ili ti bilo ko. Šta se dešava između vas dvoje i da li ponovo Milica, da li to ona stara Milica koja je bila zabila u tebe ovde kao luda dok nije ušao car? Pa ja to... Tiše! Konkretno, kada pričamo o tome, ja ću da kažem da to je moje mišljenje i sad ja ću da kažem da stojim iza toga, da i po Filipovom ulasku ona je za Filipa samo zakačila, to je moje mišljenje, da se ona zakačila samo za to što je itekako bitan. I što se njemu priča konstantno, da ne prođe da se on nije pomenuo tih tri mjeseca dok nije ušao ovdje. Zovu ga Valentina kad pričaju, to je šifra za cara. Je, okej, Valentina, ja za to ne znam sad prvi put čujem. Nije majke mi, ko pričam? Ali da je ono što govorim, to i sad stoji, da je ona konstantno ima, da je zaljubljena u mene, to mogu da kažem, samo što je neki, da kaže, neki vještački način pokušala da to sakrije. Okretanje glava i tekako ima tu mnogo ljudi koji su primijetili da je u prolazi dok je bila s njim. Nasmije se, tiše! Pa, nasmije se meni pa okrene glavu, ono prolazi, ali sve je to bilo nekako na silu, ali to je teško bilo da se prikrije. Kako ti je izgledalo kad je vas je vezao Miljan na silu? Ma kako vas... Ko što je utjerao na silu s tobom u ovu kućicu? Ma šta na silu bre, pa i Miljan to zna i svak ko je bio tu kakva. Sad čekat ćemo. Ma nije bilo na silu ništa, iskreno eto pričam, uopšte ništa nije bilo na silu. Ona je kao ono standardno, nemoj ruku, ne pomiraj to. Kao nemoj. Što ti kažeš na silu, me ne možeš da vezati, Bog, otac nizak ovog ovdje, tako da ništa na silu nije bilo. Misliš da ovo sad radi namjerno da bi tebe razdvojilo od Anite, jer vidi da ti si sam ustao i rekao da ti od svih najpreča, najviše se dopada Anita. Ja mislim da ona nikad nije prestala emocija. Apsolutno, nikad. Isto kao što sam govorio za Anitu, tako govorio za Milicu da je... Njene emocije i simpatije pre mene nisu... Sačekajte, ljudi, ko priča? Nikad prestale nisu. Ja ga ne vidim ovo. Ja znam što... A tu je. Izvoli. Tražite, Milan. Ovo što kaže Miljan, znači, što se tiče Anite, dok je bila sa Zolom, tako i za Milicu govorim da nikad nisu prestale niti emocije, niti simpatije prema meni. I to stojim iza toga. Sačekaj, Valentina. To je tako jedan kroz jedan. Jao, Bože, kako me nervirate. Ne mogu stvar ako mi da pričam, kad konstantno neko prekida, ali nema veze, ajde. Tako da... To je moje mišljenje, da ne ona da radi sad bilo što da bi razdvojila mene Anitu, nego u stvari samo pokazuje ono kako zapravo jeste. Da hoćeš, znači sad mogu bi da uđeš u priču, ne kažem sad vezu. Pa ne, kažem odmah, možda bi trebalo 2-3 dana možda. Dobro, pretero sam. Miljane, ajde ti se priključi, izvolite. Ko je? Mada me interesuje, ja bih vjerojatno se tamo okrenuo tu stranu. Pa trebam da se nadglašavam ovde sa njim. Ko je sad to rekao? Sanja. Pa da ću joj reć. Ne, ne moraš, Miljane, podigni Miljana. Miljane, pon te vezo. Pon te vezo. Miljana, podigni i ostale za drugare, nema potrebe. Ajde, co mi, vidi, ti da li te ja vojim. Neće da komentarišem. Milice, ti, Milice, meni nećeš zaređivati koga ću ja podići. Neću, neću ni da komentarišem. Ti si svoje iskomentarisala i da samo delima, ne moraš ništa da pričaš. Ne, ništa nisam, delima jer su ovo gluposti. Ona je sjedala, nema da zeba. Ona je sjedala godine sa mnom skrenu. Od kućnih radova preko sekta za Filipom Starem i negodovanje istog. Gde kaže noća s Darkom, kunem ti se, kaže uz brata Lazara, da me nije pipno. Ja bi se ubio da to kažem. Mi nismo imali seks, Darko. Ne, reka si da me nije pipno. Da me nije pipno, znam ja vrlo dobro u kom smislu ja mislim to. Ne pipno, pipno. Daj Milane, molim. Pa šta ste radili ovo ako te nije pipno? Dobro, Darko. Ne mora da bude seks, šta god da je. Nije bilo ništa. Okej. Dodirno me nije. Neću više da raspravljam o tome i tako. Dodirno te nije. Ne! Okej. U tom smislu nije! Molite, oženi, ovo ti je sudbina. Mene je moj brat. Oženi se što pre. Jer ne gledaš u Marka više. Mene, Marko... Šta ćeš u četvrtak kad ti pustimo kompilaciju posljednje 4 dana? Evo, ja ću samo jedno da kažem. Pustite što hoćete. Ne gledaš ga nikako. Što se mene tiče, zabole me uvo više generalno za čitav reality, a kamoli za Marka Markovića. Somi, pusti ovo, to nije tako. Koliko sam ja emociju imala prema Marku? Ozbiljno. Da, ajde. Ja sam to prvi ustaje govorio. Toliko, kada se pojavio Filip, je sve to nestalo. Kako kad si prepitala noge ovdje su? To morate da skapirate. Kako su to gluposti, čem pričaš? Konstantno mi dobacuje, sad ja vidi da sam... A ti se nasmiješ na to sve. Ne, konstantno dobacuje kako sam ja dobra sa Anitom i sa Anom. On konstantno hoće da iznervira Anu i da Anita pobezi. To sam rekla jedno i drugo. Što je najgore, ja sam je verovali, jer si ide za Rino Marka do ušiju. Daj, Miljane, ne sprdaj me, molim te. Ne sprdam te.
Ja sam rekla i kod Darka na intervju da je njemu poenta da on iznervira i Anu i Anitu. Tako što meni dobacuje, konstantno mi dobacuje kad je Anita pored njega ili kad sam ja pored Ane. Slušaj, ajde, čuti, jebem ti mater, čuti više. Tako da nemojte da lupate glupo. A šta ti ti odobar puša mi uradiš? Ajde, čuti malo. Ajde, mi ga ne pričam. Ajde, čuti, ja sam dobila sa svim sa čuti. Da. Zato što ti je drag. Pa nisam zaljubljena, boli me uvo za Marka, ne sviđa mi se, ja sam rekla i kod Darka. A što se smiješ, što ti kaže krkna? Tek sad vidim njegove mane. Kada čula kad je Milica rekla da se vraćaju stare osjećanja? Vraćaju se stare osjećanja prema Marku, izvoli da stani reci. Prema Marku, da mi se vraćaju stare osjećanja. Ja sam bila u garderoberu. Ja sam bila u garderoberu i Marko. Sad slušajte šta je ovo smo gledali svi. Ja sam bila u garderoberu i Marko je takođe bio, ali preko puta. I ona je rekla, ali ja sam bila u prolazu, sad ne znam tačno, ali rekla je, ne znam šta je se dešava, vraćaju mi se stare osjećanja. Sad ne znam prema kome, ali Marko je bio tu i Marko je ovako spustio ovako glavu. I on je počeo da se smeje. Ja sam to penila, a nitim. A što si joj rekla? Mogu je da se nasme Marku kad on nešto dešava. Sa Markom to ima težinu, naravno, kad se ja nasmem. Ali ja stvarno nisam zaljubljena u Marka, niti sam tog trenutka spomenula Markovo ime, niti sam mislila na Marka. Ali Marko je bio tu, dobro, ja sam da kažem, to ne meni je problem. Gde je bio za mene? Ja sam isto tako rekla i kod Arka na intervju, da ja tek sad mogu da vidim Marka iz nekog drugog ugla. Da mene Marko ne interesuje. Ana, ajde ustani. Je rekla da se vraća emocije prema Marku. Meni nije, meni 24 sata... Čekajte ljudi! Meni 24 sata stvarno priča o Filipu i nije mi rekla da se vraća. Sad, da li neće da kaže meni... Šta si mi sad rekla, jeste to rekla? Jeste to rekla da... Šta si sad... Da ja Marka mogu, da ja sad tek Marka u ponašanju mogu da gledam iz nekog drugog ugla. Da nije da ga idealizovala dok je bilo u odnosu sa njim. Ne, ne zanimaš me, Miljane, kad se s tim ponašanjem i tim prebačajima, to znaš gde ćeš, sa mnom ne! Sa mnom ne! Ona misli da sad ono će posvađa. Ne, nije mi bilo simpatično. Oni ja smo se posuđali s drugih strana. Namerno to radi da bi izazvao njenu reakciju. Njega to imponuje. To je seljačina koju to imponuje. A što samo ti... seljačine može da imponuje. Zašto vi napadaš? Ti od jebio mene, ti si seljačina, to sam rekla i kod Darka na intervju, da si seljačina. Izvini, seljačina sam za to što imaš te emocije pre mene. Pa nemam, kad kakve emocije mene za tebe, boli kurac. Kad ti se kaže kurac, istina, onda sam seljačina. To moram shvatiš, mene boli kurac za sebe. Ja tebe neću da vreća. Ali ti si toliko opterećen, ja tebe neću da li ja imam emocije prema tebi ili ne, to je nešto neverovatno. Pa opterećeš se, samo ti pričaš o tome. Ali samo ti pričaš o mojim emocijama prema tebi. Mogu da ti se nasmijem, ali ne. Stani, jesi ti svjesna da ovdje 90% ljudi misli se polirant i lažovne vizijene? Slušaj, razlika između tebe i mene, što se ti vodiš mišljenjem lepog Miće i većine, a ja ne. Ja svoje mišljenje imam i svoj stav. Seljačino jedno. Imaš stav? Seljačino jedno. Ako ću da se vrijeđam, kad se već vrijeđamo, nemaš stav nego ti ga stave većinom. Sram te bilo. Sram te bilo za tu priču. Stavio lisice za... Sram te bilo. Pa kad će tako na tu priču... Dobro, i? Ne, tebi ova priča odgovara. Ti hoćeš tu priču. Tebi to sve odgovara zato što se ovoj priča. Zato što se ovoj priča. Vi gladi ljudi. Je vas gladan čo praviš? Šta je ovo? Ne ti, ajde predstav. Najrođenije, najbliže ljude ovdje prodan smo grijali. On je najrođenije ljude. Ko se ovdje kleu brate, rođeno ga iz lagane brojeno pusta. Sram te bilo. Vidji, vidji, za tu priču. Za tu priču, aj pušu, aj pali. Zaklao si se za šanje. Kaže Nina da si sama poturala ruku. Ne, nije istina. Lagao si. Ne, ja sam rekao, mogu da se zakunem, a zaklao se nisam. Pevao me teraz pa je došla danas. Šta si joj pevao? Volela me mala. Volela me jedna krkna. Dovela ga preko prkna, tako nešto. I ona došla kod tebe. I Milja drži lisice. Ma foliran breda nevizeni. I ona kaže, nemoj Aj pale. Ti da nisi htjela. Jedna koja je velik, spreman si sve ovo. Ona da nije htjela. Meni da kažeš to. Svako da prodaš zbog realitija. Malo realitija. To što viče se znači da si u pravu. Ja sam rekla i kod Darka, sinoć, da tek sad mogu da vidim kakav si ti. Što znači da nemam emocije. Ti potencijalaš da ja imam emocije prema tebe. Ne, nema. Mene boli kurac za tebe. Imaš, ne bolite kurac. To moraš da skakaš. Boli me kurac. Ja ne bih mogla da kažem ovako nešto za tebe da imam gram emocija. Marko. Ne postoji jedan gram emocija. Ona kaže da ima emocije prema Filipu. Ona ne znam. Gledao tebe. Ma nemoj ti meni da pričaš prema kome je. A ja li još letos čula?
da je pisala i da se dopisivala i da je pisala Mensurovom bratu, Milice. Pisala Mensurovom bratu. Ona kad kaže kao prodavi nerođeni, ona se kune u brate rođenog 40 puta i laže sve živo. Letos, ti pite samo sebe. Kako? Smeće bre jedno. Ni na jedno, ni na jedno, ni na jedno. Znači, ova devojka je pisala Mensurovom bratu. Daj, Zorić, ja te budala, ne. Ona neko nešto priča, ovo je lažo. Ima druga u baru. Ovo je slušao, ovo smeće laža. Ovo smeće laža. Jednu zile devet slaže. Miljane, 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 neka se objavi da sam ja pisala Mensurovom bratu. Tako je. Ne upričete ljude koji nisu u realiti. Šta je pisala bratu po tvom saznanju? Kako šta je pisala, otkud sam pisala je da mu da joj se sviđa, da bi izazivala ljubomoru kod Mensura. Evo, neću da kažem da tebe treba da bude sramota. Mene da bude sramota. Tebi došlo, do tebe došlo. Do tvog druga, kakav god da je. Samo malo. Sad smo saznali. Imali letos da ga upoznali. Da je Milica pisala i muvala Ardija na Mensurovog brata. To je rođenog Mensurovog brata. To je meni rečeno direktna informacija iz bara. Direkt. A ja želim ti kao voditelj. Ali imaš kod... Pite gde se dopisivala. Da vidimo. A nisam se dopisivala uopšte. Zorice, molim. Gde se dopisivala na Instagramu na... Na svim porukama i na Instagramu i ova na Viber. Ovo, evo sad ja kažem da je tvoj drug patološki lažo, pošto ne mogu za tebe jer je do tebe stigla ta informacija. Onda Mitka se isti vas dvoje. Je, ko je ko? Ti i taj moj drug. A moj drug nikad ne laže. Čekajte, ljudi, ne idete se na cigare. Mislim da te ovog puta malo slagao. Mislim, što ne sedneš malo? Neka Milanu, daj mi Darku. A ja želim crno na belo. Evo, neka da. Ja istog trenutka spuštam glavu i izlazim odavde ako je to tako. Ti kažem. Ti vrlo dobro znaš. Zvijek je zlazak odavljeno, već je zapravo 20 put. Ne. Ništa, jer je do tebe došlo ta informacija. Tako je. Ali čovek... Zorice, molim. Da čujemo Anitu. Bolest, taj tvoj drugi očigledno retardiran. Anita, da li si primetila da je Milinko prazno? Daleko bilo. Sačekajte, ljudi! Ništa! Ona preča, neko, nešto, ođe, kada se u brata 20 puta, a onda, kada se u brata rođe, ne sram. Filipe, molim te! Jedan gram emocije. Lažov par excellence. Ni jedan gram. Ali samo agresiju i bes osjećam prema tebi. Samo agresiju i bes. Zašto? Što si tijela da... Da imam malo emocija prema tebi, nikad u životu ne bih mogla da kažem da si ološ i da sam zelači. Lažov i polirant par excellence. A ljudi vrlo dobro znaju kako sam ja pričala o tebi sinu. Lažov i polirant. A sad te pozdravi sa svojim drugom. Jer ti zavisiš od većine. Ili ti je rače drugi da kažem. Ajde, lažov i pali. Ajde, polirant, aj pali. Lažove pali, slobodno. Kako drugi kažu ti tako? Ajde, aj lažove. Lažove, pare, aj pali, aj pali. Milice! Koja, ne kapiram što je. Ne kapiram što je. Evo, vidi. Matora, matora. Počinje konstante, ti bi nerođeni prodao. Ona se prva kralo brata, ozirom da će biti odavde. Aj, zakuni se i pali u pušion. Aj, zakuni se u brata i pali u pušion. Ja sam rekao večeras da kažem. Šta su ti rekli večeras da kažem? Niko ništa. Šta su ti rekli? Aj, pali. Aj, lisica pali. Ajde, lisica pali. Šta su ti rekli večeras da kažem? Aj, lažove. Aj, pali. Samo priča najjača. Ili na donji. Ona je luda, bre, kao luda je. Aj, pali. Ajde. Aj, lažove pali. Ajde, lažove pali. Sa mnom to ne možeš tako. Poliran to je da ne možeš tamo. Ma nemoj, ti sam znaš da sa mnom ne možeš da izađeš na kraj. Lažove, aj, pali. Ološ ujedan. Ti si ološ i polirant. Ali sranke, bilo, kuneš se konstantno. Ti si ološ i polirant koji se vodi protiv lepog mića i vrahine. Zacela se u brate 20 puta. Milice, stani. Godina nema svoj stav. Milice, stani da te pite. Nego kako Miljan kaže, kako drugi kažu, a Marko klima glavo. Tako je. A Milica i prošle godine i ove godine ne ide na savjetovanja. Ali to što vičeš, nećeš sigurno da se ne počistav dan. Da, imam gram emocija prema tebe. Imaju seks non stop. Popio sam. Ej, a Milane, ona u cijelo vreme u svakoj svađi sa Markom. Sastrate, Marko. Odali ti njega. Milane! Milane, malo se rođu na Milicu, boli na crnu za kukice. Milice! Sada misliš da se ljubite da imate seks. Marko, stanite, ne možemo čuti. Samo jedno pitanje, vrlo jednostavno. Ovo je prema. Ne vredi, ne vred, Bog, te jeboš me ti makar ispoštovači. Viš da sam prava četkice pola sata.
Evo samo jedno logično... Samo malo, ljudi! Jedno logično pitanje na koje mi moraš dati odgovor. Evo, ja želim da budem na tvojoj... Ja verujem, evo, Milice, ovo što priča, ali... Sačekajte, ljudi! Moraš mi dati odgovor. Znači, mi smo ovdje samo 3 mjeseca. Pre samo 3 nedelje. Smo gledali... Ne, pre 3 nedelje bio klip. Kad je bila svadba? Evo, pre 4 nedelje. Da, i pre 2 mjeseca. Evo, 2 mjeseca, ženo. To što ona je uopšte ovakva, nego ona ima... Stani, stani. Mjesec dana. Ali čekaj, evo, pre 1 mjesec dana. 1 mjesec dana je ništa. Ozbiljan. U emociji ljubavi. Znači, 2 mjeseca. Ja ti verujem sada. Znači, ali onda moraš da prihvatiš činjenicu da si 2 mjeseca lagala, simpatije, emocije prema ovom dečku, jer to ne može da se izbriše tako brzo i lako. Jer ti sad pričaš kao da nikad nisi imala, kao to kod vas dođe, prođe za čas. Rekla sam, jesam imala emociju prema njemu. Bila sam zaljubljena, svi domise. Pre nego što je Filip ušao, 2 nedelje mi nismo imali komunikaciju. Filip kad je ušao, meni je svaka emocija, bez obzira što se nastavio, naravno da će da ima težinu ili ne, ne postoji ništa. Kunem ti se ništa, sve je nestalo. Da, ja se slažem. Ono malo što je ostalo nestalo. Ne, ja verujem da nije ni bilo da si odavljala. Bilo je sviđanje. Milice, što te zanimalo onda, šta si dobila za Markov rođendan? Meni je došao pet neca i rekao mi je, Milice, dobili ste poklon. Moja reakcija i te kako može da se vrati i pogleda. Miljane, da li se bunila Milica da staviš lisice njoj i Marku? Ne. Okej. Ma došla bre, sama odande. Sama sam došla! Dođi na ljutiću se, on meni! Dođi na ljutiću se! I ti odeš! Ne ti, on! Čekaj, Milo, ne, ko ti odeš! Mala, žela! Ljudi, ne mogu da kažem! Slađana! A ti mi ovo više smještaš! Vidi, ne smještam! Ja bilo ovako! Ja bilo ovako! Hrkna! Da, par puta, ko je ovo? Jesi se smijala tome? Da! Samo da mi neko sipa vodu. Šta sam ja onda uradio? Šta si uradio? Dođem! Ne, pa... Što mi, legi? Dobro, Miljane. A što me priznaš, boli te kurac. Ne, šta da priznam da sam zaljubljena u čoveku kog nisam zaljubljena? Evo ti se sviđa, jebe se meni. Nemam emociju, ne sviđa mi se. Evo ti znaš da si lagala kad sam Miljana. Ali ne mogu da priznam. Evo ti se svađa s tobom, jebe se. Ali onda, Miljane, za neke stvari za koje nisi kriv, nisi kriv, ja sam to rekla, kao za onu kućicu. Evo nisi, evo nisi. Ali za ovo namerno radiš. Nisi na silu, ali namerno, nemoj, Milice, naljutit ću se, ajde, nemoj, naljutit ću se, dođi, naljutit ću se. Ti vrlo dobro znaš, a ja nema, meni se ovaj dečko, ne, svi. Evo u pravu se. Ja znam da on više ide uz mene nego neko drugi. To su mi svi rekli. Evo, u pravu si, neću se svađam s tobom. Ja sam i kod Darka na intervju rekla da ja sad vidim neke stvari. Evo, nećemo se svađati, u pravu. Neću da se svađam, ali kažem da je to tako. Moraš da ti daš prostora za tu priču. Ja sam kriva, ali isto tako, ja razumem da moj osmeh može da se tumači više kad se njemu nasmijem nego Miljanu, ali isto tako, nema emocija, ne postoji. Isto tako, Anita mi je došla za šolju, zna kako sam odreagovala kad je bila šolja. Nije me interesuje. Ja znam da sam na njegovoj strani. Mihele, hoćeš da mi kažeš? Jesam ja pogledala šolju. Naravno, kaži svoje mišljenje. Ja sam pogledala tu šolju. Gdje je meni ta šolja? Po kući sam u taj. Da su se ovog pravda sve... Ne! Što si rekao da ću da je vratiš za 2 sata u centar Kruševica? Ja nisam se zbog... Eto isto to sam htjela kažem. Ja se zbog Marka nisam svađala sam. Mene je povredilo što je ona taj pristup imala prema meni, a mi smo jako dobre. Da, e, baš zato što smo dobre, ne smiješ da dozvoliš da te vezuješ sa njim. Ko? Ne. Jesi ti s njim? Ti. Jesi ti imala intiman odnos? Ti. To je nepoštovanje njega, veruj mi. Veruj mi, to je nepoštovanje njega. Ono ne poštuje te kako. Zato ti ga braniš, poslije ti biti kriv. On meni dobacuje. Mi smo tako odlučili. Tako su u vezi kad neće to jebene. Ne znam tako. Ne vam govara tako. To veze. Ajde, beži bre. To nije poštovanje. Samo malo! Ona je, meni je samo bilo krivo, nisam se ja svađala zbog Marka sa njom, nego što je krivo. Evo ovo boli, kad mi vrlo ostane bez glasa, znači da je stalo do Marka. Da, kako da ne. Anita, da li Milica ponovo radi ovo da...